Na fudbalskom turniru su učestvovale ekipe pod nazivima Drexmajer, Zeleno polje, Bagljaš te predstavnici mesnih odbora SPS-a iz regije. Za ekipu Zelenog polja nastupili su mnogi još uvek aktivni sportisti, između ostalih Darko Tošić, Jovan Blažić, Predrag Kandić, a prva zvezda svakako je bio bokser Milan Piperski. Milane, ovo danas je došlo kao neki kondicioni trening. Tako je, ovo druženje sa drugarima iz kraja, sa ljudima iz grada, fudbal kao hobi, to je ono što volim, to je te. Dobro ti ide, moram priznati. Pa, trudim se i borim se, to je ono što je odlika u fudbalu moje. Reci mi, jeste se smrzli danas? Pa nismo, nismo, s obzirom, baš je bilo fino vreme, onako, za mene je praznik. Je li ko smeo da te faulira? Pa bilo je faul, naravno, naravno. Ne bi ni bilo zanimljivo da ljudi imaju ono respekt. Ne bi onda meni bilo zanimljivo kao igrača, ne. Zeleno polje zabeležilo je dve pobjede, protiv Drexmajera 3-1 i protiv Ujedinjenih mesnih odbora SPS-a 1-0, dok je u borbi za treće mesto Drexmajer slavio protiv Bagljaša sa 2-1. Ekipa Zelenog polja je osvojila prvo mesto, mada je u principu najbitnije druženje i mi sa Zelenog polja smo uvek se odazivali i na sportske i razne druge aktivnosti. Da li je možda uspeh na kraju očekivan, s obzirom da ima tu više od pola profesionalaca? Pa dobro, spremili smo se, nismo znali kako će protivnici doći u kakvom sastavu, pa da ne dođe do nekog iznenađenja. Sportsko društvo Bagljaš veterani organizovalo ovaj turnir prijatelja u cilju da se pomogne fudbalskom klubu Banat Bagljaš. Ujedno se zahvaljujem fudbalskom klubu Banat koji nam je dozvolio da odigramo ovu utakmicu, ovaj turnir. Najbitnije druženje u kome je ekipa Zelenog polja pobedila i zasluženo osvojila prvo mesto. Da li su ovi rezultati očekivani? Da li je to to? Pa jeste, jeste. Ekipa Zelenog polja je pojačana, mladi, 22, a naša ekipa je u proseku oko 50 godina. Turnir je obeležila muška, ali fer i korektna borba na terenu, te izuzetno loši vremenski uslovi praćeni jakom kišom. Međutim, to nije nimalo smetalo učesnicima turnira koji su se okupili oko zajedničke ideje. Prisustvo čak 100 gledalaca na tribinama Železničko-fudbalskog kluba Banat Bagljaš u potpunosti je opravdalo njihov trud.